Nikolina. Evo tebi u ovu čošu, Fontina, toču. Ove provokacije, to sad samo prihvatamo. Što više nek šalju. Slatkiše, pa jedite, jedite ko ljudi. Što ne bijeli. Daj mi Tanja još jednu čašu, bogati. Zološi ti malo crno. Nećeš. Marko. A to ću onda na mene i Tanju rastočiti, koga jebe. Hvala, Marek. Mislim, živaj zdravo i ti tvoje porodice. Evo, Tanja, ništa, brate. Hvala, sreća slava, Tanja, ljubim. Hvala, sreća slava. Čekaj, jedan krlad. Šta je ovo? Brate, sretna slava tebi i tvoje porodice. Šta je s ovim vinom? Ništa mi čudno. Ili ja crno nikad ne pijem, pa zato. Da. Da, otrova stavio. Uf, nešto mi je čudno. Ili ja ne pijem crno vino, pa zato. Dalila, čekaj, ti si meni juče slatkiše, sad ću ja tebi. Šta? Malo Filipovo, malo tvoje. Ne pikaće da umre, a ne može se nasve da ne dobijemo. Te mečke možete da prodajete ovdje ispred kućice. Otvore tezgu, sedevita tezgu. Uj, mi slobodno. Pozdrav za Mikijevce. A vi mogu da otvore tezu, neko, sedevi, neko, da volite kurac otvori ti, ja ću da prodajem. Što da ne? Šta da što ja ne mogu ni jedan poklon uzeti, ili ga uzme ova ili ova. Neka. Samo ljubavi nek ti šalju ove provokacije i to na mom delu. Samo što više. Što više, ja nemam nikakav problem. Da ćemo jesti. Ljudi, da vas nije, moj život bi bio dosadan. U zadruzi. Tu ti isto neki parfum bio Gucci, stavio sam pive na to, kasnije lako ćeš vidjeti. Ovo je jeben parfum ženski. Ovo je jedan od najjačih parfema ženskih. Zašto? Alergična sam. Kako misliš? Da. To je crni. Alergična. Sare, gledaj kad se posuđete da ne leti u jezero. Kako alergična? Makni uči. Jedan parfum na kojem sam alergična. Da, alergična. Što? Ne volim te parfum. Meni taj parfum baš dobar. Mijenja s nekom ženom da je taj. Vidi ovaj mali, kako je mali. Moguće, baš sam na taj alergič. E, znaš, što dobar ti je ovaj. A? Da. To mi je jedan od boljih ženskih parfema. Hvala, Irman. Sve najbolje. Hvala. Zola, uli mi jednu ovu. Ne vidim od ovoga što si stavio. A da, ali ćemo biti gladni. Hvala mi. Ajde četak. Ne, jako. Ali oj, da mogu će ovo smogući. Pa zato ti kažu. E, vidim, od piva, Filipo. Slavno ćemo posla imati.
On brzo. Hoće 6.